Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o tome kako možemo da sabiramo, oduzimamo, množimo i delimo mešovite brojeve. Prvenstveno ćemo sve te mešovite brojeve da prebacujemo na razlomke. I nastavljat ćemo dalje da radimo. Dakle, ovdje imamo prvi zadatak, kaže 2,3 četvrtine da saberemo sa 3,1 polovina. Pre nego što ih saberemo, želimo da ih prebacimo na razlomke. Kako ih prebacujemo na razlomke? S obzirom da ovdje u mešovitom broju imamo četvrtine i u razlomku ćemo imati četvrtine. A kako dobijemo prvilac? Dobijemo tako što množimo 4 puta 2 i dodajemo ovu trojku. Znači 4 puta 2 je 8 plus 3 je 11. Plus, isto kod ovog mešovitog broja smo imali polovine i u razlomku ćemo imati polovine, množimo 3 puta 2, to je 6, dodajemo plus 1, to je 7, dakle to će biti 7 polovine. I to je sada dalje jednako, sad je potrebno da saberemo ova dva razlomka, sabirat ćemo ih tako što ih dovedemo na najmanji zajednički. Gledamo ko je najmanji zajednički za 4 i za 2. Najmanji zajednički za 4 i za 2 je 4. Vi ako to ne verujete, možete da nađete NZS za 4 i za 2 i stvarno ćete se uveriti da je NZS za 4 i za 2 zapravo 4. Dakle, ovaj prvi razlomak, s obzirom da dole ima četvorku, ćemo samo prepisati, a ovaj drugi razlomak ćemo da proširimo sa 2 da bi se dole dobila četvorka, jer je 2 puta 2 4. Znači imat ćemo da je to 7 puta 2, odnosno 14, kroz 2 puta 2 4. To je sada dalje jednako, 11 plus 14 to je 25 i kroz 4, to je 25 četvrtine i sad želimo ovo da vratimo na oblik mešovitog broja. Kako to vraćamo? Pa delimo 25 i 4. 25 kad podelimo sa 4, količnik će biti 6, a koliki će ostatak biti? Ostatak će biti 1. Znači rezultat će biti 6,1 četvrtina. Vi ste mogli zbir ova dva razlomka da uradite i na drugi način, tako što ih ne biste dovodili na najmanji zajednički, nego što biste množili ovako. Množite 11 puta 2, to će biti 22, množite 7 puta 4, to će biti 28 i dole množimo ovo 4 puta 2, to je 8. I to je sada jednako 22 plus 28 je 50, dole osmina i onda taj razlomak možemo skratimo sa 2 i stvarno se dobije 25 četvrtina, odnosno kasnije 6,1 četvrtina. Ajmo sada da oduzmemo ova dva mešovita broja, dakle prebacivat ćemo ih oba u razlomke, ovaj prvi mešovit broj je dole imao trećine, tako da ćemo i dalje i kad ga prebacimo u razlomak imati trećine, a gornji deo dobijemo tako što pomnožimo 3 puta 4 i dodamo 2. 3 puta 4 je 12 i 2 14 minus. I dalje kad prebacimo u obliku razlomka ćemo imati da se radi o četvrtinama dole, a gore dakle množimo 4 puta 2 to je 8 i plus 1 9, znači bit će minus 9 četvrtina. To je dalje jednako. Sad želimo da oduzmemo ova dva razlomka, oduzet ćemo ih tako što ćemo za početak da ih dovedemo na najmanji zajednički, s obzirom da su prvi 3 i 4 uzajamno prosti, njihov najmanji zajednički sadržalac se dobije kada se pomnože ovaj prvi razlomak sa 4, a ovaj drugi sa 3. To je dalje sada jednako, 14 puta 4 to je 56, kroz 3 puta 4 je 12, minus 9 puta 3 to je 27, kroz 4 puta 3 je 12. To je dalje jednako, imamo 12, a gore oduzimamo 56 minus 27, to će biti 29. I potrebno je sada to da prebacimo na oblik mešovitog broja, delimo 29 sa 12, količnik će biti 2, dakle imat ćemo 2 cela, 2 puta 12 je 24, imamo ostatak 5. Dakle, ostaće nam 5 dvanestina. I to je rešenje ovog drugog zadatka. Ajmo sada da pomnožimo ova dva mešovita broja. Množenje ćemo da izvršimo tako što ćemo oba ova mešovita broja da prebacimo u razlomke. Dakle, množimo 5 puta 3, to je 15, plus 2, 17, kroz 3, puta, množimo 4 puta 3, 12, i puta, i plus 3, to je 15.
to je dalje jednako. Pre nego što pomnožimo ova dva razdomka, gledamo da li nešto može da se skrati. Možemo da skratimo trojku i petnesticu sa 3. 15 kad podelimo sa 3 ostaće 5. Trojku kad podelimo sa 3 ostaće 1. I sad množimo, dakle to će dalje biti jednako 17 puta 5 kroz 1 puta 4, odnosno to je dalje jednako. 5 puta 7 je 35, 5 pišemo 3, pamtimo, 5 puta 1 je 5 i ona 3 što smo pamtili to je 8, a dole imamo 1 puta 4, to je 4. Ajmo sada to da prebacimo u oblik mešovitog broja, dakle 85 delimo sa 4, 8 podeljeno sa 4 to je 2, 2 puta 4 je 8, ne ostaje ništa, spustimo peticu, 5 podeljeno sa 4 je 1, 1 puta 4 je 4 i ostatak je 1. Dakle, dobili smo da je količnik 21, znači to će biti 21 celo, ostatak smo dobili 1. Dakle, pisat ćemo gore u brojocu 1, a s obzirom da radimo sa četvrtinama, dole ćemo napisati kroz 4. Ajmo da vidimo kako se dele mešoviti brojevi. Opet, deljenje mešovitih brojeva je takvo da moramo prvo da prebacimo na razlomke. Množimo 6 puta 4, to je 24, i plus 3 bit će 27, pa kroz 4 podeljeno sa 2 puta 4 je 8, i plus 1 to je 9. Dakle, imat ćemo da je to 9 kroz 4. To je dalje jednako i sad ovde možemo da delimo na dva načina. Imamo situaciju da možemo direktno da delimo, dakle 27 mogu direktno podelim sa 9, to je 3, i mogu 4 direktno podelim sa 4, to je 1, dakle dobit ćemo da je to 3 kroz 1, a 3 kroz 1 je 3. Drugi način kako vi to možete da uradite jeste da prvi razlomak prepišete, umjesto ovog znaka podeljeno napišete puta i drugi razlomak obrnete, bude ovako 4 devetine. I pre nego što ih izmnožite, gledate da li nešto može se skrati. Možemo skratimo četvorku i četvorku sa 4, gore će biti 1, dole će biti 1. I možemo skratimo 9 i 27 sa 9. 9 podeljeno sa 9 je 1, 27 podeljeno sa 9 je 3. Dakle, dobijemo da je to jednako 3 puta 1 kroz 1 puta 1. 3 puta 1 je 3, 1 puta 1 je 1. Opet dobijemo da je to 3 kroz 1, odnosno 3. To je to za sada sve u ovoj lekciji. Nadamo se da zadaci nisu bili teški. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.